Dobro, to je stvarno nepristojno, da. Visoka sam 168, a kilaža varira od 60 do 63, 64, zavisnosti kako dođe period godine. Sklonost ka slatkišima možda, a dar, pa dobro, to je valjda očigledno, dar za pevanje. Vrlo sam odgovorna, uporna, vredna, mislim da sam iskren prijatelj i da sam lojalna osoba. Što želim da sve bude perfektno i da sve bude po PS-u, pa onda nekad mora malo da popustim. Iskrenost, pa teško je pričati o svojim vrlinama, stvarno. Svakog dana kada vidim svoju ćerku zdravu, radosnu, nasmejanu i zapravo porodičnu sreću. Kad vidim koliko ima bolesne dece. Pa nema i šta god je bilo ružno ili što nije bilo lepo, nekako, kako da kažem, to su sve neki delovi života koji su bili tu da bi nas učinili boljim ljudima, pametnijim. Ponosna sam na svoju ćerku, na svog supruga, na svoju porodicu, prijatelje i na svoju karijeru. Talenat. Glupost. Nekako i kad se desi neko razočarenje, za čas ga pretvorim u kako da kažem, posle jednog dana bude u neka životna lekcija iz koje sam nešto dobro naučila, tako da gledam da što više ta razočaranja smanjim na minimum. Pesmica koju moja Nina izmislila za mene. I svakako da je to neka bahatost. Pa joj kažemo prva simpatija. To je bilo u osnovnoj školi. Kao moj muž. Pa ne. Ne, kako sam, što sam starija, to nekako ljubomora i posesivnost je sve manja. Recimo, najvećim svojim neuspehom sam smatrala svoj neodlazak na Euroviziju 2005. godine sa pesmom Jutro, kada sam dobila 0 poena u finalu. Da, ali to su bile neke političke igre, tako da to nije imalo veze sa muzikom, ali sam to tada smatrala svojim najvećim neuspehom. A kasnije se ispostavilo da je to bilo sjajno za neko jačanje moralno. Svakog dana se trudim da budem bolja. Te ružne, sve sam ispravila zbog ćerke.